U saradnji sa Savetom za bezbednost saobraćaja i Udruženjem penzionera, osim edukativnog predavanja, održan je i kviz za najstarije. Cilj ove tribine jeste da upravo na njih podsjetimo na važnost i značaj bezbednog ponašanja u saobraćaju, jer su oni prepoznati kao jako ugrožena kategorija učesnika u saobraćaju. Svi posetioci današnje naše aktivnosti su na kraju dobili prigodne poklone u vidu promotivno-edukativnih materijala. Pored grada Novog Pazara, gde slobodno mogu reći prvi put organizovana aktivnost tog tipa, širom zemlje organizujemo aktivnost sa starim licima. Bili smo u zadnji put Sopot, Grocka, bili smo u Mladenovcu i svim ostalim gradovima u saradnji sa lokalnim telima za bezbednost saobraćaja. Na tribini je prisustvovao veliki broj penzionera, gde su osim slušanja edukativnog programa mogli svoje znanje pokazati i u kvizu. A ispred Udruženja penzionera su nam kazali da je ovakva tribina od velikog značaja kako za najstarije, tako i za ostale građane. Neki su se taki takmičili i postavljali na pitanje, odgovarali o bezbednosti saobraćaja. Nadam se da se neće završiti samo na ovoj akciji, nego da će i buduće ova bezbednost za saobraćaj organizovati slične akcije i širiti više znanje među učesnicima u saobraćaju. Inače, ovakva tribina se po prvi put organizuje u Novom Pazaru. Za A1, Amela Kuču. Poliklinika Ramović otvorila je novu laboratoriju koja se nalazi u ulici Veljka Vlahovića 1 iza dijagnostičkog centra. U službi vašeg zdravlja. Ram Laboratorije.